su njihovi članovi. Kada je koncert, u koje vreme, gde se mogu kupiti karte, mesto? Prvo dobroveče, koncert je sutra, znači 5. decembra. U 21 čas počinje koncert. Karte mogu da se nađu u pretprodaji u SKC-u, u skate shopu Koska, po cenu 200 dinara, znači još danas. Sutra preko dana na ulazu će karta za koncert biti 250 dinara. Ispred Bonjarda će svirati dva benda iz Beograda, sličnog muzičkog opredeljenja, Hetera i Dikontrol. I šta ćete svirati na koncertu? Pa, pored pesama sa albuma koji je već izdat, svirat ćemo još par novih pesama koje smo spremili već sljedeći album i još par nekih obrada koje su isto u našem nekom fazonu, otprilike. To će biti to. Verovatno će Dikontrol i Hetera svirati svoje pesme i to je otprilike to. Nešto o CD-u koji ste izdali. Da li se prodaje, kako ide? CD smo izdali pre nekih mesec dana. Kao što smo već pričali u prošljem gostovanju, mislimo, stvarno smo radili dugo na njemu. Snimali ga dugo i konačno se našao u prodaji. Prodaj ide okej. Prodaj na mesto ima ovde u Kragovicu, u Beogradu, u Novom Sadu. Također prodaj odvije preko interneta. Zadovoljni smo kako se sve to dešava u suštini. Kaže da ste vi grupa sa najviše famova. Moguće, pa ne znam, zaista ne bi u tome to ljudi trebali da priču. Zadovoljni smo koliko imamo fanova, kako nas ljudi prate, poštuju. U suštini, to se možda vidi prodaj diskova, karata, tako da treba biti drugi. Koliko dugo već postojite? Pa mnogo dugo. Možda neko ne zna. Pa dugo. Mi postojimo od tipa od osnovne škole, neki skoro 10 godina, tako nešto. Baš smo postala menjala par puta. Postala se menjala, mi smo radili dugo, malo smo menjali pravce. Pre izdavanja albuma smo imali nekih možda 6-7 demo izdanja sa 5-6 pesama i konačno smo završili sa tom demo fazom i prešli na nešto zbiljnije. I kakvi su planovi za turneju? Pa za turneju nešto konkretno nismo sređivali, ali recimo pored toga što ćemo sviramo po Srbiji, po malo većim gradovima, naravno malo manju, neću da ređem, trebao da se nešto ide za Banja Luku, to je trebao god nešto u decembru, vratit ćemo da odložimo za januar i možda još nešto malo po Bosni i Hercegovini za sada i vidjet ćemo za kasnije. Imate nešto da poručite vašoj, da kažemo, publici? Da, poručit ćemo sutra šta imamo, znači evo plakat. Ako nađete na ovako nešto, obratite pažnje. Da. Evo samo još jedno da vide. Evo još jedan. Dobro. Ništa, to je to što reći ćemo sutra na Vini, publici sve što treba. To je to. Dobro, mi pozivamo, znači, vašu publiku da dođe na koncert, a mi ćemo još jednom da pogledamo u stvari najavu za koncert, vaš spot, tako reći.